Gospođice Golubović, evo još jedna pomoć stiže od strane lokalne samouprave, ovoga puta u pitanju su studenti. Pa evo recite nam o čemu se zapravo radi, mi smo dobili jedno saopštenje, ali najbolje je da to čujemo od vas. Tako je, ekipa studenta Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada i Mašinskog fakulteta iz Niša, od njih 16 u timu, četvorica su iz Pirota. Ta ekipa se plasirala na evropsko takmičenje u robotici, koje će se održati u Švajcarskoj od 21. do 24. maja. Oni su osvojili drugo mesto na republičkom takmičenju u Novom Sadu iz robotike. Znači, nekadašnjim đacima tehničke škole je put na ovo takmičenje bio neizvestan, a opština Pirot je, kao mnogo slučajeva do sada, prepoznala značaj i odlučila da pomogne ovim studentima da plasiraju, da odu na takmičenje. Naime, rešenjem predsednika opštine o dodeli jednokratne pomoći studentima je njima omogućena neophodna novčana pomoć kako bi učestvovali u takmičenju u robotici. Na taj način će ovi mladi perspektivni stručnjaci imati prilike da predstave Pirot i Srbiju na ovom takmičenju. Ja im želim puno sreće i nadam se da će se vratiti sa dobrim vestima, kao i da će biti priličan prijem ovde. Ovo je dobar podstrek, dobra motivacija kada studenti vide da uvek mogu da računaju na svoju lokalnu samoupravu. I na neki način ovo je možda i dobra motivacija da se kasnije sa diplomama i sa stečenim zvanjem i znanjem vrate u ovaj grad i ulože u njega, primene svoje znanje ovde. Tako, mi smo imali i dodelu jednokratnih novčanih pomoći i studentskih stipendija u toku aprila i ja sam tada poželjala puno sreće studentima i poželjala sam da se vrate u Pirot zato što su oni neophodni našem gradu. Jer to je mladost, to je resurs, tako da se nadam da će doći ovde i aktivno uzeti učešće i odgovornost u društvom i životu grada Pirota. Naravno, ono što, eto, čisto bismo se malo dotakli kratko toga, oblast kojom se bavite prilično široka, oblast van privrede, pa eto, neko vaše iskustvo na osnovu onoga sa čime ste se do sada susreli, koja oblast u sklopu van privrede zahteva u poslednje vreme posebno jačanje, posebno ulaganje? Ovako, oblast van privrede je jako široka i obuhvata mnoge oblasti i svaka oblast traži posebnu pažnju i odgovornost lokalne samouprave da da neki doprinos tome. Evo, u zadnje vreme imamo to zadovoljstvo da puno naših đaka srednjih i osnovnih škola se takmiče i da osvajaju prestižne nagrade na takmičenjima republičkim, opštinskim, okružnim i to je jedna lepa vest svakako kad se čuje. Imali smo i prijem đaka iz Francuske, tako da je Pirot i otvoren grad za mlade i mladi jesu resurs i to je neka vest koja je uvek dobro prihvaćeno ovde i sa naše strane svaka pomoć koju možemo mi pomoći je dobrodošla. Dakle, možemo reći da lokalna samouprava ipak gleda da u svim tim delovima u sklopu van privrede pomogne koliko treba, kada treba, zavisno od situacije koja je trenutno aktuelna na lokalu. Tako je, tako je. Uskoro će biti raspisan javni konkurs Pirotskog kulturnog leta, tako da ćemo početi sa radom i na tome i nadam se da će Pirot biti jako zanimljiv ovog leta, kao i svakog.